Ljubitelji vazduhoplovstva i vojske bili su u mogućnosti da prisustvuju otvorenom danu koji je održan na vojnom aerodromu Batajnica u organizaciji 204. vazduhoplovne brigade. Program je otvoren demo skokovima padobranaca specijalne brigade. Oni su nosili zastave Vojske Srbije, Republike Srbije i to je ujedno značilo i početak programa. Nakon toga su sledili naleti vazduhoplova koji se nalaze ovde kod nas, aviona Super Galeb, aviona MiG-21, helikoptera Gazela, Mi-8, naravno An-26, u pratnji MiG-29, tako da se smenjivali. Bilo je tu simulacija topovskih udara, napadanja na pistu, bilo je tu dovođenja na sletanje, kontrole i zaštite vazdušnog prostora, sve ono što su ujedno i zadaci 204. vazduhoplovne brigade. Otvorenom danu prisustvovalo je oko 4000 ljudi, a mi ovim putem prenosimo njihove utiske. Prvi put dolazim, a i sve ovo što sam video danas je izvanredno, zaista. Sve u svemu, ja sam zadovoljan, doveo sam tu svoje đake, svoju decu i mislim da su i oni isto tako impresionirani svim ovim što su vidjeli. Mi smo prvi put ovde, nismo znali kako je ranije, ali sviđa nam se, ima se šta vidjeti ovde. Zadovoljan sam, sve je bilo super, lepo. Evo, čekamo tu na red, uđemo i vidimo tako. Veoma lepo organizovano i veoma pristupačno za decu. To je najbitnije, mislim da su stvarno pogodili. Jer za decu je i najbitnije. Među posetiocima naišli smo i na glumca Bojana Perića, koji nije mogao da sakrije oduševljenje povodom ovog događaja. Ja se u neku ruku osećam vrlo domaće, iz prostog reda, ne samo zbog serije i zbog filma koje smo snimali na mestu, nego prosto ja sam sa ovim ljudima koji ovde rade ostao vrlo prisan i nakon što smo završili snimanje i serije i filma. A ovakav događaj je za mene nešto što ja lično, kao nevezano za profesiju, za bilo šta, lično volim. Ja sam zaljubljenik u vazduhoplovstvo sam po sebi, tako da ja bih ovde došao i da nisam to radio. A jako mi je drago što je ovako veliki broj ljudi danas došao na aerodrom, jer imali su i šta da vide, a i ovo je onako nešto što se ne možete doživjeti svaki dan. 204. vazduhoplovna brigada posebno se potrudila oko ove manifestacije i podigla organizaciju na zavidan nivo, čime je opravdala dugogodišnje poverenje posetilaca. Nadamo se nizu sličnih aktivnosti i u bližoj budućnosti.